zato što se i tekako podgrela atmosfera. Vidjećemo ko se svađa, imali naznake ikakvom mirenju, ali čini se da se ipak svi svađaju. Ajmo u Belu kuću. Niste ništa čuli, dušice? Ne, sad govorim. Upravo sam htjela da vam se obratim. Nastavljamo sa pitanjima novinara, dragi moji zadrugari. Hvala. Zamolila bih samo sve da sednu. Marija. Pa da nastavimo. Izvolite, ko ima sledeće pitanje? Isidora, izvoli. Hvala. Evo, dobroveče ponovo zadrugari. Imam pitanje za Mariju Anu i Kristinu. Pre svega bih pitala Kristinu da mi kratko obrazloži zbog čega je donala odluku da spava u hotelu, jer to nije nešto što je obavezno, to znaš. A potom bih zamolila Anu da mi kaže da li smatra da je Kristina Filipov tip. Da li je njegov tip ili nije. Hvala. Evo, ako što se tiče spavanja u hotelu, ja sam izabrana kao omiljena još pre nego što je Marijana ušla. Marija Ana, dobro sam rekla. A ako možda pojačite? Izabrana sam, znači, pre nego što je ona došla ovde. Filip i ja se družimo konstantno, pogotovo ono poslednjih, ne znam, mesec dana. I kada smo pričali o tome da budem omiljena ličnost, dogovorili smo se oko toga da ja budem u hotelu. Meni je tamo super, imam mir, čisto kupatilo. To što nas dvoje spavamo u istom krevetu, mnogi ovde spavaju, neki su spojene, neki su odvojene i tako dalje. Tamo su kamere, nema šta da se krije. Kada je ona došla i kada se sve to desilo, ja sam rekla sama Filipu, hoćeš da ostanem ovde? Ja sam ga pitala da li želiš... Znači, pre nego što sam prvi put otišla u hotel, ja sam ga pitala da li želiš da ostane, ne želim da pravim neku neprijatnu situaciju, jer ne znam ni celu, ni tu situaciju, niti bilo šta. On je meni rekao ne. Znači, on je meni rekao da ne ostajem ovde, nego da odem u hotel. Nakon juče, kako rekao, opet je bila neka polemika oko toga, zašto sam ja opet tamo. Opet sam pitala, da, je to bilo juče, i Kristina, da. Ja sam ponovo pitala Filipa, ako želiš da ja se vratim, ja ću se vratiti, ja ne želim da pravim nikome probleme. On je meni rekao da ne želi da se ja vraćam u zajedničku kuću. Ne, zato što nisam zamenila teze. Ne. I te kako bi on rekao da ide, zato što on ima, on i ja imamo... I to je kako otvoren odnos. Ja sam želela da idem u hotel, ne zbog Filipa. Nas dvoje smo sve jedno provodili ovde vreme na krevetu. Ne vidim nikakvu razliku, sem što je tamo mir i tišina, ne skaču svi nevilene. Tako da, što se mene tiče, to je bila stvar komfora i nisam bila jedina ženska osoba koja je išla u hotel sa vođom. Ali je spavala na hotelu. Pa dobro, ja sam spavala u hotelu, to ne znači da smo se mi, ne znam, nešto većali. Postoje kamere, slobodno kamere mogu da, nije mi masirao stopala i tako dalje. Tako da, postoje kamere, kako mi tamo provodimo vreme i o čemu pričamo. Ne osjećam zaista nikakvu grižu savest što se tiče toga. Ja sam njemu dala prostor oko toga da se on izjasni. I juče čak, kad je bilo jako hladno, on je teo da se vrati ovde da spava. Ja sam rekao, slobodno ide, ja ću ostati. Ne želim da slušam dreku, želela sam zaista da spavam. On je ostao, tako da... Znači, ja nisam nikog terala ni na šta. Ja sam ostala tamo zbog svog komfora i svog mira, jer poslednjih par dana nešto mi je pritisak loš. I jednostavno, negativna energija je svuda oko nas. Da sam želela da pokušam nešto sa Filipom, ne znam ja šta, ili čak i on sa mnom. Mi smo imali tekako mesec dana da to uradimo. Išli smo čak zajedno u prodavnicu gde nisu bile kamere, gde smo mogli da kažemo jedno drugom što smo hteli. To se naravno i desilo, da uradimo bilo šta, da se poljubimo, da smo hteli. Mi zaista imamo prijateljski odnos. Ja ne znam zašto je ljudima toliko zanimljivo da nas dvoje spajaju. Ja kontam da je kao ljudima interesantno, kao ta emocija i tako to, ali ja se nisam ljubila sa njim, ima osoba koja se ljubila sa njim, nisam se ja ljubila, on je muvao neku treću osobu, nije mene. A kako ćeš se ljubiti kad si ušla sa stanom da imaš dečka napolju?
i da ti ovde bivši muž. I da si ti žrtva. I neću se ljubiti. I da si ti žrtva. I neću se ljubiti. Koliko god da imaš osjećanje prema njemu, ti nećeš to raditi zato što te gleda narod. Ali zato što si ti ušla sa stavom kao žrtva. Nisam ja ušla sa stavom kao žrtva, jer ja sam ovde došla i tekako napala Slobodana i nisam se prikazala kao žrtva. Ja nisam došla ovde i plakala sa vrata i to svi vrlo dobro znaju i čak su ljudi me osuđivali za to, jer sam ja bila previše na njega i nisam bila ostavljena žena, tako da nisam žrtva. Ja sam spolja stvarno mislila da je drugačija situacija i ti si meni delovala stvarno kao žrtva, kao što verovatno većini deluješ, ali ovde su mi jasne neke stvari, pogotovo čar sam povezala neke stvari. Biti žrtva, samo da zaviš pod slobodno, možda. Biti žrtva i kako to neko ispoljava, to je od osobe do osobe. Ja jednostavno nisam osoba, ako sam ja povređena i ako ja patim, ja nisam osoba koja će leći ovde i praviti, ono, biti kao na infuziji, kako ja to kažem, i plakati svaki dan. Ja i tekako stisnem zube za mnoge situacije i ne plačem, jer ja sam takva i naučila sam tako kroz život. A što se tiče, opet da se vratim to na Filipa, pošto je sad to tema, zaista smo prijatelji, ne znam zašto je to trn u oku, mnogi će sigurno jedva dočekati. Izvini, Kristina, nemam nameru da te prekidam, ali da bi dali vremena i ostalim zadrugarima da kažu ima mnogo tema, jasan mi je odgovor, moje pitanje je bilo konkretno zbog čega si odlučila da spavaš u hotelu, ti si mi na pitanje odgovorila, čini mi se. Zbog komfora i zbog društva, jer volim da se družim sa Filipom i smatram da nakon svega ovoga, reka sam i sama njemu, da sigurno više nećemo moći biti prijatelji. A šta misliš kako tvoj Andrija gleda na sve to? A ne može da gleda nikako drugačije nego što je gledao do sada, jer on i ja ne radimo ništa. To je druga stvar. To što drugi nagađaju za neke emocije... Koliko imate poverenje za jedno drugo? Imamo poverenje. Kako za tako kratko vreme ste stekli toliko poverenje? Imamo poverenje zato što ja ne radim ništa. Postoje kamere i to je to. A u ostalom... Ja sam rekla da otišla sam komfor i druga stvar je otišla sam zato što meni i tekako prija Filipovo društvo. I žao mi je posle svega ovoga što ja sam njemu to sinoć rekla, što nas dvoje nećemo moći da nastavimo da se družimo onako kako smo se družili, jer će ljudi odmah prokomentarisati ovakve, upravo ovakve stvari. A ja neću crći ako se ja ne družim sa njim. Neću crći, neće ni on crći ako se mi ne družimo. Tako da ja sam njemu sama rekla ako on želi da sedemo komunikaciju na minimum, da ne bi ja to upravo stala ja na to pomirenje između vas dvoje. Jer je meni iskreno to važnije nego što se nas dvoje družimo eto tu mesec dana. Prije mi njegovo društvo, žao mi je što se nećemo družiti. Možda u toj meri kao što smo se družili, ali eto, to je moje mišljenje. U redu, hvala Kristina. Marija Ana, možeš sada ti da odgovoriš ako si zapamtila pitanje. Na pitanje da li je Kija Filipov tip? Da, i dodala bih na osnovu ovoga što si malo pre rekla Kristini, da li ti očigledno misliš da Kristina gaji neke osjećaje prema Filipu? Pa ovako. S obzirom da... Mogu da kažem prvo ovo. Naravno. Pozdravlja tako često Andriju, verovatno tu postoje neke mnogo jake emocije. Pod broj jedan. Ja sam je pitala posle koliko je krenula to sa Andrijom. Ona je rekla posle mesec dana. Znači, meni je nelogično. Evo, sad ću da uporedim ovo Filipu i moju situaciju. Ja nisam mogla posle mesec, dva, tri, koliko je prošlo, da pogledam drugog dečka. Na taj način. A ne da ga pozdravim i toliko da postoje velike emocije. Tako da, o tome zaključujem. Da je, kako se zove, Kija totalno, ne znam, totalno glumi ovde, ni malo nije žrtva, ni najmanje, a što se tiče emocije njenih prema Filipu, verovatno da nije ušla sa tim stavom da ima dečka, verovatno bi bilo nešto između njih dvoje. Ti veruješ u to? Kija nije Filipov, da, verujem u to. Kija nije njegov tip, ali Filip je ovde skakao od jedne do druge. Možda i nije pokušavao kod Kije, s obzirom da je ona rekla da ima dečka, ali i obostrana su zadovoljstva i Kino i Filipu. Tako da prija i Filipu njeno prisustvo i njoj i Filipu.
Ja bih zamolila ne, sada... Ne drugarski, nego... Zna se već kako. Aha, u redu, shvatila sam. Ja bih zamolila sad i Filipa da ustane i da prokomentariše ovo što si upravo sada ti rekla. Zdravo, Filipe. No, nema šta da komentarišem. Mare je ušla sa jednim stavom, a svaki dan to demantuje svojim rečenicama i komentarima. Ravnodušno je, boli ovo za mene, a svaki dan komentariše konstantno i moj odlazak u hotel i to što ja blame tamo i ostale stvari. Ja sam rekao, Ki, nema potrebe da ideš u hotel, zato što ne postoji apsolutno ništa među nas. Tamo su kamere, čak i ni u EC-u gde nema kamera se ne zadesi da budemo nas dvoje zajedno. Čim on uđe, ja izađem, tako da nema šta da krijem. Ki je u pravu što je rekla da posle ovoga, meni se iskreno više... stvarno ne mogu ni da blame s njom, jer odmah zna da će odmah neko tu da priča, oj, izvim se za naučaj, da će neko da priča, a, bla, bla, evo opet, a, džabu, i da hoćemo, se družimo, ne možemo, meni je krivo, jer stvarno mi uopšte nismo pričali ni o kakvim temama vezano za zadrugu, osim što mi je Kija preksinoć pričala o Mariji, da treba da joj priđem, da rešimo to na... neki normalan način, da se ne svađamo, da ispadnem džentlmen, da ne budem sisica, ne tražim psihijatra i ostala sranja, ali pošto to ovde ljudi ne znaju, evo ja sad kažem... Mislim, zavite se Kija u svakom smislu sviđa. Marija, jel ti kapiraš da ljudi mogu da menjaju... Ljudi menjaju mišljenja, ljudi menjaju mišljenja. Matora, da. Ljudi menjaju mišljenja, jel ti možeš to da skapiraš? Zašto bi ti promenio mišljenje? Zato što sam ja ušla, šta? Ne razumem. Alo, ja se družim s njom i pre nego što si ti ušla. Ti si ušla pre 5 dana. Ne razumem uopšte odgovor. Šta ne razumeš? Pa saslušaj. Umeš ti da saslušaš neko ili da prekidaš odmah? Znači, mene ne interesuje mislim, ne interesuje. Rekao sam i Kiji da uopšte ne razmišljam o to da li se pomiriti sa Marijom, jer ja vidim što ona radi ovde, priča jedno, radi drugo, posle komentariše. Malo pre me napala za, zašto sam rekao, Zanu Korać, Bradavica Korać, mislim... Eto, to je poštovanje prema bivšoj devojci koju dalje voli. Alo, koje je poštovanje? To je poštovanje. Koje je poštovanje? Ja, Anu Korać... Nebitno je, to biste bilo. Alo, ja, Anu Korać... Kako sam ja sad nazvala lupa Vaneta Mudolja? Evo. Izvinite. Sad ću... Ma bre, alo, ona ovo, ova ono što radi, ovo je dno dna, iskreno. Dno dna? Dno dna. Dno dna. I ono što si uradila... Zbog čega dno dna? I ono što si uradila napolj. Zbog čega dno dna? Ajde, reći šta sam uradila. Reci ti, reci ti. Od početka pričaš da znaš neke stvari. Reci šta sam uradila. Reci ti šta si rekla napolj. Reci, pa reci. Kamere ako su stimile, stimile su. Reci ti. Reci slobodno. Pa reci. Pa reci ako imaš muzik. Pa reci ti, jebote. Ja ne želim. Pa reci. Ajde, pričaj to što si... Pa će ljudi kažu da li si... Ja kažem samo to je poštovanje i to nije moja ljubomora, nego ja gledam realno na sve ovo. A ti si nepravedan, nerealan. Ja nisam nepravedan. Zašto? Zbog čega? Ne gaš realno stvarno. Ja, Anu Korać. Nisi priznao, nisi prihvatio krivicu. Nijednog jednog trenutka nisi rekao izvini. Samo pokušavaš da se opravdaš, a ne ide ti od ruke. Veruj. Zašto? Ja sam rekao da sam sebičan, da sam gledao svoju bulju kad sam ušao ovde. Ne znam ja zašto ja nisam realan. Ja sam rekao to juče. Zašto ja nisam realan? Evo, ona je sad opet došla ovde i sad me na finjaka kanala. Ali zašto ne priznaš lepo? Ušla je ovde, ušla je ovde da bi... Zašto ne priznaš lepo? Da nisam ušla i da je Kija žela, da li bi imao nešto sa njom? Ušla je ovde da me kanali, to je očigledno. To je očigledno. Jel možeš lepo da mi daš odgovor na moje pitanje da ja nisam ušla i da je Kija žela, da li bi imao nešto sa njom? Skloni se kad ja pričam. Znači, nemaš odgovora, ne znam što. Gde sam stao? Stvarno ne znam što. Ako hoće ona da kaže što je uradila napolju, mi ne pada na pamet. Jer mene je sramota da to kažem uopšte. Ali mogu ja da izgovorim? Šta? Da li se to o čemu ti pričaš odnosi na to da je ona imala odnos sa tvojim drugom? Da, da. Evo, Marijana, čula si. I evo, vi recite da li je to dno dna ili nije. Ja sam to njemu rekao. Ja sam rekao još nekim ljudima napolju. Ona mi se od tad, ne mogu da kažem zgadila, ali ne mogu da... Ne mogu da verujem te. Da je našla nekog desetog... Zgadila sam ti se, kako sam ti se zgadila. Da je našla nekog desetog, pa ajde. Ali sa nekim... Eto, to su tvoji ortaci. I to je poštovanje. Kao prvo. Da, to su tvoji ortaci. Alo, ti! Tvoji drugovi su gledali o tebe, razumeš?
razumeš? Ti si raširila noge s nekim s kim sam te ja upao. Ja sam raširila noge. Da, brate, ti si dno, jebote. Ja sam tu radila izinata. Ti si dno. Zabole me tri kurca da li izinata. Čekaj, pa ne, ja sam ti to rekla i ti si postoga legao kod mene u krevet. Ti si dno. Što znači da... I ti si ušla ovde da se meni usereš u život. E, pustat ćeš se kurac meni u život. Što znači da si svestan svega i svestan si koliko si... Od danas, koliko si grešao, ti bi prešao preko milijon stvari i zasužio još mnogo gore. Ni marketing, niti bilo šta, niti bilo kakvu scenu. Što si lego mene u krevet posle toga? Zato da vidim da ću možda nešto promeniti, ali lego sam u krevet pre toga. Što znači da sam ti se zgadila i to? Da, iskloni mi se. Sad mi se skloni. Sad mi se skloni. Molim vas, ubacite... Što se tiče tog njegovog ortaka, ne želim da komentarišem uopšte. Ubacite nekog dečka za Mariju Anu, evo ovde, slobodno. I to da gledam, ja ću izdržati sve. Započeli smo neku vezu. Halo? Shvatila sam da to nije za mene. Ne želim ništa da radim na silu. Halo? A što ti mene napadaš onda? A što ti mene napadaš? Pa ima zato što si ti mene napala. Jesam ja ušao ovde samo kao žrtva? Ne. Ti si mene napala za moj brak. Ti si ušao za samo kao tvoja žrtva. A što sam ja ne trnula? Ne smem se, Ivana. Ja nisam ovde ušao da glumim žrtvu. Ja nisam ovde ušao da glumim žrtvu i ja nemam dečka napolju. Ja nisam osetila ništa prema tom dečku. Ja sam njemu trebala inak. Nebitno! Jebala si se! Nemo da mešaš te stvari. Alo, ti se jebala sa drugarom. Uči mi bre kurac. Pa eto, eto, to je odgovor. Eto, to je odgovor. Ali što? Majko, vadi me odavde. To je odgovor. Muda da kažeš to. To je odgovor. Kad sam ti rekla, nima si legao u krevet. To je odgovor. Zato što si svesna koliko si zasrao i ti bi prešao još preko milijon. Koga si mi rekla? Da, ne, ja sam ti rekla. Sad, ja sam ti rekla napolju, ti si me posle toga pitala da spavaš kod mene. Evo, tako. Evo. Ma ne loži me, alo, devojka nije normalna. Alo, da je bilo... Znači, slušajte sad. Da je neko drugo, da je našla, brate, da je išla... Alo, maco! Da je išla knez Mihajlovom da je uvatila nekog prolaznika. Pazi, da si ti nevin. Da si ti nevin. Sa nekim kog sam i ja upoznao. Da si ti nevin. Za koga sam je rekao da je baron lažo ovo ono. Ti stvarno ne bi trebao da me sveđaš preko toga. Skloni se sad. Pred ulazak. Pa vidjet ćemo. Skloni se sad. Lepo. Dovoljno što je ušla... Dečko rekao da sam mu se zgadila. Dovoljno što je ušla preko mene ovde da se meni nakači na kičmu. Hvala što si me pozvao. Alo, preko mene si ostala i na farmi i sad si ušla ovde preko mene. Nećeš dobiti ni jedan minut više preko mene. Hvala ti, odužit ću se. Razumeš, razumeš. Evo imaš, vidi tu ko je slobodan. Ako ne, ubacuje produkcija još nekog, pa slobodno širno ga radi što hoćeš. Alo, ja ne mogu da te gledam više onim očima. Važi, važi, da širim noge. Ajde još malo budi. Ne mogu. Ajde udari na njih što možeš. Ti, si to... Ja ne mogu to da skapiram. Ja ne mogu to da skapiram. Da neko može to da uradi tako i još dođe ovde i kao da se hvali kao ja sam kao pametna što sam to uradila. Miki je slučajno to rekao u rehabilitaciji sinoć. To su žene, oni ću da ti urade to i s najboljim drugarom. I ona kao komentariše, pa da, pametne žene. Bože me sakloni. A Miki ništa ne zna, ne zna priču. Zaslužio si, sve po zaslužio. Zaslužio? Sve po zaslužio. Zaslužio? Da, sve po zaslužio. Ti si bre bolesna devojka. To sam ti rekao napolju. Zašto si me posle toga? Ti si bolesna devojka. Zašto si mi posle toga rekao? E, razmislio sam neke stvari. Razmislio sam. Ja mogu da spavam kod tebe. Razmislio sam. Je bilo to posle toga? Da, da. Što? Da vidim da ću možda nešto osetim. I? Nisam osetio ništa. Pa što se opet skenjao posle toga? Posle čega? Posle toga, kad si bleo kod mene, kad sam te opet odbila, opet si bio skenjan. Zato što imam pravo da se skenjan. Zbog čega mi juriš? Kad sviđam Banetu, zbog čega imaš potrebu? Zato što ja ne mogu... Zato što nešto izjavio da mu se sviđaš, zbog čega imaš potrebu, ti kao tu nešto odmah kreneš da mi daš. Šta? Staneš odmah između nas. Zbog čega imaš potrebu to da radiš? Među koga vas, bre? Zbog čega imaš potrebu da mi juriš po dvorištu? Ti si... I kad vidiš da je on u mojoj blizini, ti priđeš... I kao nešto me ljubiš namjerno, znaš, samo da ja ne bi blela sa njim. Ti normalno. Evo ti ga, Bane! Evo ti ga, Bane! Evo ti ga, Bane, bre! Evo ti ga! Evo ti ga! Evo ti ga! Evo ti ga! Pa vidjet ćeš! Pa vidjet ćeš! Pa vidjet ćeš! Smešan si! Pa vidjet ćeš! Alo, sedi buram sedi! Alo, sedi buram sedi! Alo, sedi buram sedi! Alo, sedi buram sedi! Alo, ti, ako... Ako sad ne isteram Škodu, nikad neću. Nećeš moći da se opereš nikako, nikada. Alo, slobodno, slobodno. Hvala. Gledam kako se... Čekaj. E, dobro, pošto sam ušao preko tebe, evo. Gledam, alo. Milice, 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 šta ti je? Alo,
Alo, gledam kako se ponaša ovde. Ide nešto vrcka tu. Kao... Ja ne mogu da verujem da je to ona Marija s kojom sam ja bio. Što da me vrcka kad mi se... Ne mogu da verujem šta devojka radi, brate. Znači, sedi, sedi, sedi. Sramota me uopšte da gledam kako se ponaša. Znači, nije to ona, brate. Ja sam debil pa sam debil. Ja sam tako ponašao i na farmi. I ušao sam svojim stavom ovde, ja sam slobodan. Ja sam debil, ja se sprdam. Rekao sam Ani, bradavica, korač, devojku znam 5 godina. Bleli smo k njena gajbi. Išla sa mnom... Stani! Išla sa mnom da se tetoviram, nikad ništa nisam imao s njom. I ona meni zamera, što si rekao, bradavica, korač. To je poštovanje prema meni. Ma kom ti poštovanju? Kom ti poštovanju pričaš, bre? Alo, ne znaš uopšte priču pravu. Koju priču? Molim te, ćuti, jer on vrlo dobro zna o čemu ja pričam. On vrlo dobro zna o čemu ja pričam. Koju priču, bre? Ne znaš pravu priču, devoj, koju priču? Ne znaš! Alo, čekaj, Jelena, čekaj! Dovoljno priča, bra, dovoljno! Hoće se sad udaviti u sobstvenom pomniku. Ajde, ajde, reći koju priču. Ajde, priču. Ajde, priča, priča, šta? Znači, teo si da legneš kod mene, da vidiš da li si nešto osetio, da. I onda si shvatio da nisi i to je to. Idi go si ruke. Nisam osetio ono što sam osjećao pre. A šta je, kako je ovo tvoje ponašanje pre meni, šta to znači? Koje ponašanje? Sve vreme me juriš, sve vreme me pratiš. Ja te jurim? Da. Ja ću da vidim da li možemo i da... Šta tu ima da se gleda? Ako si nevin, a ja sa tebi to uradila. Ti trebaš, znači, automatski da me otpišaš i izbrišaš iz života. Otpisao sam te, da. Ajde, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Ne mogu da pričam, brate, koliko sam... Ti si ovde ušla nekom da pričaš nešto, alo. Alo, ti si ušla nekom da pričaš nešto. Ti, brate, ti meni pričaš o poštovanju. Meni je ovo delo jako smešno, ljudi, majke. Nek ti bude, alo, nek ti bude smešno. Ti si dno, brate, ti si dno, Marija. Dobro, važi. Pretvorila si se u izopačenu pevaljku. Samo jedna pevaljka ćeš biti. Dobro, izopačena, koja je došla u Beograd i Beograd je progutao. Dobro, to sad pričaš zato što... Zašto? Šatro, sad saznao da sam ja tebe prevarala s ortakom. Alo, ja nisam... Alo, ja nisam znao da si me sa njim. A to sam nije prevara. Ja nisam znao da si me sa njim. Rekli smo na koje slovo. Da, ali ja nisam mislio na njega. I rekao si strašno. Nisam mislio na njega. Posle pola sata si prišao i rekao, ja kada šta ti je sad odjedno. Nisam mislio na njega. Ti si rekao, ima neke stvari to raščisti u svojoj glavi. Nisam mislio. Ja mogu da spavam kod tebe. To si ponovilo 10 puta. Ja ti kažem, nisam mislio na njega. I rekao, ona dolaze ovde, rekao za 10 dana. Razumeš? Kapiraš šta ti priča? Trebaš malo da razmisliš, može. Sedi. Samo ti slobodno sedi. Sedi, meni je to ovo stvarno smešno. Slobodno sedi. On ne zna šta će da kaže. Slobodno sedi. On ne zna šta će da kaže. A tek sad, posle ove njegove izjave, da sam mu se zgadila, neće znati šta će ovde sa sobom. Izvini! Evo, ja molim produkciju da ubaci nekog lepotana. Idi kod drveta, reci koji ti je tip. Slobodno ne kuđe, jebi se, radi šta hoćeš. Razumeš? Nisam ušla zbog toga. Jer ti si dno, da. Ti si ušla meni da se svetiš. A što si sad besan? Ti si ušla meni da se svetiš. Kao da si sad saznao to. Ti si ušla meni. A saznao si pre 2 dana. Zato što mi ti pričaš o nekim stvarima, o žrtvama, o poštenju. Zbog čega sad takva reakcija kad si to saznao pre 2 dana? Ajde, zato što ti pričaš... Šta se sad izmenio? Šta se izmenio? Alo, zato što se ti postavljaš kao da si ti svetica. Ja se ne postavljam kao da si svetica. Da, postavljaš se. Ja sam mogla da demantujem. Kao da sam ja uradio ne znam šta. Zato što ja to nisam izjavila. Ja sam mogla da demantujem. Ti si izjavila, to evo ona zna. I? Šta i? Kako da demantuješ? Ja se ne stidim toga, ja sam to uradila iz inata. Pa ti si dno, bre! Ti si dno! Ni trunke emocije, to je bilo iz inata! Ti si namerno uradila to sa njim! To je bilo iz inata, a ti si svesta koliko si ti zasrao! To je zlo! I svesta si da... I te kako, znači, si zaslužio sve najgore ovdje. Ja zaslužio. Sve najgore, da gledaš sve ono što sam ja gledala na polju. Šta sam ja uradio? I svetao mi preko toga, šta sam ja uradio ovdje? Ajde, šta? Evo, molim svakog da ustane i vas novinare. Šta sam ja ovdje uradio da ona ovo uradi? Šta sam ja uradio ovdje da ona ovo uradi? Evo, ja bih zamolila samo Kristinu da ustane jer si je Filipe sprečio da kaže nešto što je krenulo da kaže u trenutku kada je saznala da je Marija Ana bila sa tvojim drugom. Kristina, izvoli. Ona pokušava da upoređuje te stvari, nemaju veze s vezom.